Muzička škola u Pirotu je do pre 20 godina bila izdvojeno odeljenje Zaječarske škole. Uz volju i upornost tadašnje lokalne vlasti i pojedinaca koji su prepoznali značaj muzičkog obrazovanja dece, postala je samostalna obrazovna ustanova. Pokazalo se da je to bio dobar potez. Zaista smo svi ponosni na ovoliko trajanje, opravdanost postojanja muzičke škole se pokazala zaista kroz rezultate rada koje postižu i učenici i nastavnici. I ovo jeste prilika da pohvalim kolektiv škole koji se zaista nesebično daje. Oni nam jesu neka najveća snaga jer su mlad kolektiv, posvećen poslu, dokazuju se rezultatima u radu, a najveći naš ponos su svakako naši učenici koji nas uvek sa svakog takmičenja obraduju lepim rezultatima. Zahvalnicama za pruženu podršku u radu ova škola obradovala je dugogodišnje partnere pre koncerta kojim je obeležena 20-godišnjica rada i postojanja. Priznanje namenjeno gradonačelniku Pirota i gradskoj upravi primila je predsjednica Skupštine grada Milena Dimitrijević. Škola je na ovaj način zahvalila i školskoj upravi Niš, opštinama Dimitrovgrad i Babušnica u kojima ima istureno odjeljenja i kompaniji Tigar Tires. Priznanje je uručeno i Emiliji Popović, prvoj direktorki škole, za doprinos u formiranju ove škole u Pirotu. Kada je 2002. godine osnovana muzička škola, imali smo samo dva odseka i samo dve klase klavira i jednu klasu harmonike. Kako je vremenom muzička škola zauzimala sve veći značaj u životu naših grada, kako je interesovanje dece bilo sve veće, kako se broj učenika uvećavao, tako je rastao i kolektiv nastavnika, instrumenta i teorijske nastave. Danas je u ovoj školi zaposlena 21 osoba, a obrazuje se 195 učenika na 4 odseka, dok se planira i otvaranje novih. Učenici i nastavnici nastupili su sinoć zajedno na sceni Doma kulture. Ja sam prvo bila učenik ove škole, nažalost više nisam radnik, radila sam 5 punih godina, iselila sam se iz zemlje, ali sam se rado odazvala pozivu da učestvujem na ovakvom koncertu, da eto vodim program, da sviram zajedno sa svojom koleginicom i velika mi je čast da uvek budem prisutna jednim delom jer sam zapravo svoje školovanje počela u ovoj muzičkoj školi. Kad sam već otišla dalje u srednju muzičku školu u Nišu, ja sam bila jedan od najboljih učenika i svi su me pitali kao, izvini, a gde si ti završila Nišu? I kad kažem da sam završila u Pirotu, mislim, to je stvarno jedan veliki uspeh za tu školu bio. Uspeh je Nišu i sadašnji učenici. U minuloj školskoj godini pripalo im je ukupno 50 prvih nagrada na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Iako već iskusni, mladi umetnici bili su veoma uzbuđeni pred sinoćni nastup. Nije to nešto što se dešava svaki dan, mora da ima malo treme. Ja sviram klavir, danas ću svirati sonatinu od Frederika Kuhlaua. Ja sam mnogo uzbuđen, stvarno. Koji si razred? Četvrti sam razred muzičke škole sad i sad ćemo da pokažemo. Takmičili smo se i u Abu Dhabiju gde smo osvojili od 147 učenika prvo mesto. Ja sam drugi razred violine i taj mi se instrument dopao zato što sam gledao, išao na koncertima kako sviraju i mi se baš dopao taj instrument. Jesi li uzbuđen pre večerašnji koncert? Da. Ja sam četvrti razred muzičke škole i sviram violinu. Uzbuđen sam što ću pevati u horu i što ću svirati u orkestru. Sviramo marš u kameni sastav, ja i Dušan Stamenović. Je li komplikovano kada se svira u četiri ruke? Pa ne, ja sam se navikla, evo već, navikla sam se, godinu dana sviramo. Na svečanosti je prikazan i film o radu škole. Istorijat i interesantni podaci sadržani su i u monografiji, koja je objavljena kao dopuna prethodno izdatoj pri obeležavanju prve decenije rada.